Neki radnici nameravaju nezakonito da štrajkuju, međutim, kao što vidite, ništa od toga nije bilo. Da, i kao što Srđan malo pre reče Vesna. Vesna. Za nama Vesna Zakonovića Režina. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala, bolje vas našlo. Mnogo ste mi lepi, davno se nismo videli i drago mi je što ovog jutra ovde predstavljam knjigu jer znam da smo svi ovde zaljubljeni i srećeni. Novu knjigu? Tako je. Šta je tema to? Verujem u ljubav? Pa, verujem ili ne verujem. Ja ću to ovako da pokažem, pa ću ja da prepustim svojim čitateljima da sami odluče na kraju knjige da li treba verovati ili ne verovati. Ja ću svakako da verujem u ljubav. I uvek jesam. Inače te mi znamo i kao radiovoditelja i kao pisca. Tako je. I šta znači verujem u ljubav sa jednim srcem i unutra ne? Ajde, nisi nam to dovoljno nekako dobro objasnila. Znaš kako, neko kaže da postoji samo jedna velika ljubav, pa se posle te velike ljubavi razočara i onda više ne veruje. Ti u to veruješ? Naravno da ne verujem. Za mene su sve ljubavi velike i lepe, tako da želim prosto svojim čitateljima da kažem da treba uvek verovati, pa ako nešto ne valja, idemo iz početka i tako. Mislim, život je lep, treba ga živjeti i verovati. Neko su popularne serije sada sa četiri žene, četiri karakteri, četiri različite situacije. Da. Pa u knjigama, dakle, imali smo slučaj pre neki dan, opet četiri devojke pa četiri različite situacije, ti si odabila samo dve. Pa jesam dve, ali se na kraju pojavljuje treća koja će mnogo toga da razjasni, tako da nismo hteli namerno da je najavimo, da bi bilo iznenađenje za kraj, tako da. A da li je, malo pre smo pričali o hrabrosti, pa sada kada pročitamo na naslovnoj strani jednu rečenicu koja glasi kada upoznate gospodina pravog, da li da ga poljubite ili da pobegnete. A nekako smo sigurni da sreća prati hrabre. Tako je. Zaključak da treba da ga poljubite, da bi trebalo. Pa naravno, trebalo bi ga poljubiti svakako. Znate ono kao pa i ako padnem, ja se podignem pa idem dalje. To je tako i to poruka ove knjige. Da li sloboda po tvojom mišljenju tek paru dobije smisao? S obzirom da sam se udala pre nešto više od godinu dana i dobila slatkog sina, verujem da sloboda tek u paru dobija smisao. Mama ga pozdravlja, verujem da me sada gleda. Tako da, da, dobije pravu smisao. Možda bi to bila poruka da se prosto udaju, ožene, pa onda pronađu svoju slobodu. A kako bi onako ukratko sinopsis rekla u jednu par rečenica? Vidimo da je glavna junakinja 28-godišnja devojka koja se zove Ana i ima iza sebe tri ozbiljne veze već u 28 godina. Pa tako je. Ali niz neuspelih pokušaja. Pa znaš kako? Između tih veza ili... E pa morat ćeš da počitaš. Dobro, recimo bar nešto. Ili za vreme. Dve devojke koje imaju po 28. Jedna se mlada udala, druga se nije mlada udala i svaka ima prosto neko svoje iskustvo. E sad, da li ona koja se udala želi da pije kafu sa drugaricama, želi malo više da izlazi, a ona koja se nije udala želi da se uda i osnuje porodicu i šta je u principu poenta života, da li to može sa 30 da se sazna, mislim da su one uspjela, a moći će i naše čitateljke zahvaljujući naravno izdavačkoj kući Elnari. Dobro, koja pokrenja sada 10 knjiga? Tako je. 10 knjiga. Broj telefona, evo vidite ga. 30-63-468. Tako je. To je naš broj telefona i verujem u ljubav. To je knjiga koju ovoga jutra poklanjamo našim gledalcima. Hvala puno što si bila. Hvala vama, pa se vidimo ponovo. Pozdrav. Hvala. Hidana je džus. Moramo da pobedimo večeras. Hajde da svi zajedno od ovog trenutka verujemo u to i bit će tako. Da, tako smo verovali, Srđan i ja, ako se sećate.